Kod mene nije bilo nešto puno podela, jer ono, na Karaburmi, ne znam, bilo je u razredu tada dva ortaka koji su se ložili na rock, metal i to. Ja koji sam se tada ložio, mislim, oblačio se kao neki reper, a ložio se u stvari na breakbeat, ono, elektro i ostalo. Tako da, ono, nisam to nešto puno mogao da vidim do pre nego što sam krenuo, tek kad sam krenuo na break i kada sam krenuo to, upoznao to društvo, onda sam u stvari video da tu postoji jedan ogroman svet i da je to sve, ono, da ima mnogo ljudi koji su baš opsednuti tim stvarima koje ja volim i ono, to mi je tek postalo, ono, još luđe, još više sam zavolao sve, Kad ste baš tako da, pomenuo društvo, pa pazi da. recimo koliko smo mi kroz break zapravo proširili to druženje i koliko su tu recimo nekih ljudi, ono, eto, neki su bili tu kratko, neki duže, neki su otišli iz zemlje, ne znam, eto, ovaj, Žare, Take, Pa da. pa isto koliko je on isto bio u tom fazonu repa, pa dolazi kod mene Gaju, pa smo bacali neke rime, Banano. pa bitove, pa kad smo radili sa onu pesmu, Biboj Melodi, kad, Da, to eto, je isto. mislim, da pomenemo, ti si onoma da si na nekom postu si ovaj, baš bacio te neki throwback, ajde ispričaj to ovaj, vezano za kako zapravo došlo do te saradnje sa ovom Lejlom E, Hati, pa cela ta to je sve priča nastalo i... spontano. Mi smo imali taj neki projekat koji smo planirali zajedno kao BDS i Da, BTO da, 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 ono, da, da, da. da izbacimo kao neki album koji je poput nekog Music Instructora, Flying Stepsa, ono, ali kao našeg zvuka, It ono. is time for you to blow your To, mind, pa the beat do. that goes around. I ništa, Žarko je, to jest Profit trenirao je isto sa Da, nama sa sve nama, da. zajedno i ono, mislim, u suštini ja nisam nešto ni znao, nisam pratio njegov rad, više smo se družili, ovako tek Aha, posle sam skontao da ono, da. baš kida rap, ono. I ono, bili smo u fazonu, ajde, da li je on je istripovo te rime, beš, ali tako? Da, ja mislim da da, ja mislim E, da pa da. to. Ja mislim I da da. on je kod mene kući otpevao to, ali to je bilo onako, da kažemo, ono, malo van tonaliteta i nije baš Aha. ležalo njemu da peva Da, to. da, da, da. Ovo, jer ipak on lik je bio više u rap materiji nego, nije toliko, ono, Jasno, jasno, i jasno. ovaj, ti si dao Ja ideju. ne mogu da se setim kako je do toga došlo, jer smo mi nešto, vidiš, mi smo sa njima, ne, to su bili oni peti element, sa njima smo nastupali isto u Sava centru, ali ne znam kako, ja sam sa Ja njima sećam da nešto si da rad, pa da, ja to. sam sa njima nešto radio isto, da li je to bila neka Beovizija, i one su tad bile nešto tu kao na preokretnici, i sad ja ne mogu da se setim da li se ti mene isio, pa sam ja isio nju, ne mogu Ne, baš ja nisam ni znao da se ništa o njoj. setim. Mislim da si ti preko nekog prijatelja Ma tvog, nije to sporno, nego ne znam ali kako je znam da došlo je do ideje. bila priča o tome da to ne sme da se zna, ono, da je to ona tad u tom periodu, jer je rad je bilo, Sve to pa to. stoji, nego ne mogu se setim, znači, kako smo mi došli ušli do te ideje, pa sam ja onda pitao nju za to. I onda ona pristala kao E, pa eto to. kontra usluga, jer sam ja isto E, pa njima to. radio, ona eto kao, i znam da smo baš ovdje kod tebe Ma u ovom, da, ono, totalnim, da kažemo, ono, underground home, uslovima, da, ono, da, da. znači, ali, okej, ispalo to za taj period, Ma kako ne, to je pazi, zvučalo vrh tada, ali svi su mislim. se ložili, svi su Pa jo, to. kao kidalicu, jo, bike, Da. jo, ono, pazi, isto mogu da se setim da smo mi ovde, znači, ti si uporedo nekako i radio već uveliko te neke produkcije, već si se tu nešto oko Pa da. kompjutera, cima i sve to, i znam da si ti, da sam se zapravo prvo ja oduševio kad sam čuo, kad si ti uradio remix Gloria Estefan, Dal Conga Beat, Pa kad da, si ubacio to samo neki breakbeat neki preko u break i suštini, jo ono. majko moja, ja sad Da, kad to ovaj, oh, Sugar Hill Gang, izvini, nisam to, sam tek sad vidio gore, ploču. to sam dobro O, isto i da, i zanotirao. tag live, baby, Da. nema zezanja da se zna ko smo. Tako da sam ja tada tu Kongolo, ja mislim da i dan danas na nekom od CD-ova ja to imam. Ili možda negdje u nekom folderu na kompu, i to moram da iskopam. Kad budemo radili neke ove throwbackove ili neke anniversarije. I znam da smo mi uvek kad god nam je trebalo da radimo neki miks za neko takmičenje, uvek smo Pa tu kod tebe, dođemo da. tu za blema, kupimo ono svašta nešto, keva tvoj zamesi neke kipice i onda uzi, brate, šamaraj. Tako da su to meni ono bila lepa vremena. I sećam se da je ovaj jedan batica iz Beat Street, Kiza, čini mi se da on bio odlepio na onaj neki remes koji si ti sprdnji radio, onaj neki Sanjo narodnjak. Đorđević, pa da, Da, Sanjo brate. Đorđević, crveni lak, Neki ono. puncike, Pa da, ja uzeo sve, puncike. ono, napravio maltene parodiju neku od te pesme, ali Aj, isto. ima brate, ja to iskino, Da, razumeš? Ne znam sad koliko mislim, se... ja sam gutivio tu pesmu, kao tad su bili ti neki 18. rođendani, pa kao bila jedna od nekih tih narodnjačkih koja mi je bila gotivna i rekao, ajde da probam da napravim neki edit. I ono, znam da je dosta ljudi, ono, Ma kako ne, barem iz tog kako ne? plesnog sveta, ložilo se na to dosta, ono, gotivilo je.